Večeras imam čast i zadovoljstvo da pozdravim srpsku decu iz zemalja regiona i dijaspore, dakle, našu decu koja uče srpske škole u Švajcarskoj, našu decu koja uče osnovnu školu u Negoslavcima, u Republici Hrvatskoj, našu decu koja, srpsku decu iz Crne Gore, srpsku decu iz Republike Srpske i srpsku decu iz Republike Srbije, uključujući i Anđelu Đorđević, koja je master student na Fakultetu za sociologiju u Kosovskoj Mitrovici. Večeras je ovo deo grupe koja učestvuje u realizaciji programa Sloga i sabornost 2009. godine. Prošle godine su deca iz zemalja regiona i iz dijaspore obišla srpske istorijske spomenike vezane za Prvi svjetski rat na području Makedonije i Grčke i nastupali su zajedno sa grčkom decom na jednom skupu, odnosno manifestaciji u Solunu. A ove godine projekt po projektu Sloga i sabornost 2019. obuhvata obilazak Rumunije, zatim Ukrajine, Rusije, Belorusije i Mađarske sa posebnim osvrtom na srpski grad Sent Andreju, koja je nastala posle seobe pod vođstvom Asernija Černojevića. Sa nama je i gospođa Jelena Mitrović, koja vodi dijalog tokom cele godine, odnosno njeni učenici vode dijalog sa učenicima u zemljama regiona i u dijaspori i ona koordinira taj projekat dijaloga. Ja ovom prilikom želim posebno da se zahvalim i Narodnoj skupštini, kabinetu predsjednice i generalnom sekretaru koji su odobrili posetu Narodnoj skupštini i održavanje ove konferencije za novinare, zatim službi za edukaciju i infoslužbi Narodne skupštine, a posebno bih želeo da zamolim gospođu Jelenu Mitrović da se obrati sa par reči i da posle toga prepustimo mikrofon našim učesnicima da nam podare nekoliko strofa na srpskom i ruskom jeziku koje pripremaju između ostalog i za učešće na manifestaciji Carski dani, koja ove godine ima poseban značaj u okolini Moskve, gde će iz Srbije biti dva tima, odnosno dve grupe učesnika. Mi ćemo imati i deo programa koji je zajednički između te dve grupe, a ovaj deo programa koji nosimo mi u projektu Sloga i sabornost bit će posebno prikazan na nekoliko mesta u ovim zemljama koje obilazimo. Izvolite, gospođa Mitrović. Ševarliću, koji je zaista ovaj projekat uobličio, dao mu snagu, energiju i sve nas potakao da izdržimo. Kao što profesor reče, ja sam Jelena Mitrović, profesor srpskog jezika, književnosti i istorije. Radim u dopunskoj školi u Švajcarskoj, ali sam dovela đake iz udruženja Dijalog, koje se godinama bavi saradnjom naše dece u Švajcarskoj, odnosno u dijaspori, sa decom u Republici Srbiji kao našoj matičnoj državi i sada smo to proširili na Republiku Srpsku, kao što reče profesor, Crnu Goru. Nameravamo sljedeći puta da dovedemo decu iz Makedonije na Hrvatsku. Imali smo dane o Milevi Marić Einsteinu u Bernu, išli smo u Rumuniju, u srpsku zajednicu da upoznamo decu iz Rumunije. Godinama idemo u Sremske Karlovce na kampove srpske kulture i jezika i išli smo u Solun. Ove godine idemo
malo na istok, a već nešto planiramo, ali nećemo da je prejudiciramo, planiramo da idemo na dane Ćirilice krajem novembra u Republiku Srpsku, odnosno u Banja Luku. Sa 2020. ne smem još da kažem, malo iznenađenja. Eto, ja se radujem kao profesor, kao prosvetni radnik, kao čovek, kao Srpkinja, što se ova sva naša deca ovde okupljaju u ovom najvećem zdanju i zahvalna sam Narodnoj skupštini i svima koji su nam odobrili da imamo priliku da budemo gosti, to je naša skupština, vaša, naša, zajednička, i da eto, deo od našeg programa izvedemo. Malo je spontano, mi smo se tek mnogi prvi puta i videli, ali eto, oprostite, nadamo se da ćemo u autobusu do Rusije i do Belorusije i Mađarske da bolje uvežbamo. Na kraju dobit ćete materijal da čujete. Ogromno hvala, srećna sam, pa sada malo da izvedemo svoj program. Što idemo posle posete Narodnoj skupštini da se poklonimo ruskom caru Nikolaju II, koji je toliko doprineo našem narodu u Prvom svetskom ratu. Idemo na carske dane, a sada će naše dve devojke da odrecituju pesmu o caru Nikolaju. To su Elena i Katarina iz Bijelog polja. Прости, батюшка, где ты кроткая, православная, наша матушка, Русь широкая? Меж сестер славян сестра главная, светлокруд кудрая, синёкая. У тебя ли нет голубых морей, вековых лесов, поднебесных гор? И вещает Русь, Русу богая, люди добрые, чужестранные. Велика моя скорбь, и много я претерпела мук, ни желания. Изменила я царю батюшке, на гульбу польша врагом званая. Я поверила воле тачушке, продала жиду окаянная. В мятежах, боях я измеялась, наказал Господь меня пленницу. Во грехах своих я покаялась, прости, батюшка, дочь изменницу. Što, nažalost, ne razumemo svi, osim profesora dobro i osim Elene, koja je prvak, čini mi se, u regionu u ruskom jeziku, sada će to sve da nam izrecituje naša Katarina iz Bijelog polja na srpskom jeziku. Izvoli, Katarina. Gde si krotka, pravoslavna naša matuška, Rusijo široka, među sestrama slovenskim, sestra glavna, svetlokosa, plavoka? Nema li u tebe plavih mora, stoletnih šuma, visokih planina? Odgovara Rusija, Rusija uboga. Ljudi dobri, nepoznati, velika je moja tuga i mnogo sam pretrpela muka u danima koji su došli. Izdala sam ja cara baćušku. Na pijanstvo sam pošla, vragom pozvana.
poverovala volji kradljivici, prodala se židu, prokleta bila. U metežu i borbi sam postradala, kaznio je Gospod mene, robinju za grehe svoje sam se pokajala. Oprosti, baćuška, kćeri izdajnici. Hvala Katarini, a sada čujemo Lenku, Đorđa i Milicu iz okoline Čačka, iz Srezujevaca, iz Šumadije, koji će da nam otpevaju pesmu Svetom caru Nikolaju, a drugi, nadam se, nismo vežbali, refren. Važi? Daleku zavole zemlju, Rusiju zauvek svu, i cara što dade krunu za moju rodnu grudu. I oni slavnih noći, ti jedini beše spas, brodove francuske dozva, mrezovi šuma glas. Nikola je drugi, nebesni stepac svete, zaštitniče srpski, Rusije svete. Nikola je drugi, nebesni stepac svete, zaštitniče srpski, Rusije svete. Ja ne znam gde protiče neva, ni Ural gde diže se star, dok moskovske večeri sneva, samo srce je videlo sjaj. Da višnjem prepustiš volju i sebe drugome daš, za carem gaziš u stroju, sve čovečanski marš. Nikola je drugi, nebesni stepac svete, zaštitniče srpski, Rusije svete. Nikola je drugi, nebesni stepac svete, zaštitniče srpski, Rusije svete. Zaštitniče srpski, Rusije svete. Dragana Paunovića da nešto odsvira srpski na trubi. Truba koja je pozivala naše ratnike u ratove, da čujemo šta je izabrao. Milorad, izvinite. Thank you.
Sada ćemo da otpevamo pesmu I Kosovo, Kosovo, ne zbog Anđele koja je s Kosmeta, nego zbog svih nas, a ostali nek prate Lenka, Đorđe I Milica. Sa Kosova zora sviće, sviće, sviće novi dan. Gračanica sva u sjaju dočekuje novi dan. Oj, Kosovo, Kosovo, zemljo moja voljena, zemljo slavnih vitezova, Lazara I Miloša, zemljo slavnih vitezova, Lazara I Miloša. Svedeli je, o Srbije, svako srce ponosno, ljubi voli zemlju svoju, gazi mesta Kosovo. Oj, Kosovo, Kosovo, zemljo moja voljena, zemljo slavnih vitezova Lazara I Miloša, zemljo slavnih vitezova Lazara I Miloša. Srbadija kliče cela, ne namote Kosovo. Uve milo, ostavni na ostalo. Oj, Kosovo, Kosovo, zemljo moja voljena, zemljo slavnih vitezova Lazara I Miloša, zemljo slavnih vitezova Lazara I Miloša. Pošto idemo uglavnom u pravoslavne zemlje, u pravoslavne manastire, u Ukrajinu, Rusiju, Belorusiju, otpevat ćemo samo još dve strofe pesme Vera naša pravoslavna. Izvinite, samo nismo uvežbavali, ovo je prvi put. Vera naša, vera stara, vera naša, sveti cara, vera večna, vera stara, naša vera pravoslavna. Hvala vam na pažnji, toliko od nas. Ovo je deo programa kojeg izvodimo na carskim danima u Alijahuhovu, u San Petersburgu I u Sant Andreji. Profesor, ako još nešto ima. Hvala vam na pažnji I svako dobro.